Harmonika pod njegovim prstima postaje igračka na kojoj najviše voli da svira ozbiljnu muziku. Desetogodišnji Andrej Radovanović iz Stare Pazove svojom muzikalnošću, spretnošću i posvećenošću potvrđuje da je uspeh neizbežan kada se radi o istinskoj želji da napreduje bez obzira na prve nagrade koje je nizao tokom proteklih meseci na internacionalnim takmičenjima. Prve te melodije što sam naučio su bile, ja posejah lubenice, ja mislim. Sebe za 10 godina vidim kao profi svirača harmonike. Ništa me drugo baš i nešto toliko ne zanima kao da sviram harmoniku. Otac od koga je nasledio talenat je na svakom takmičenju uz svog mezimca, ali seća se da na samom početku nije bilo lako izdvojiti preko 600 evra za kupovinu kvalitetnog instrumenta. Moj ponos je neizmeran, naravno. Nije mala stvar za 9 meseci koliko profesor s njime radi da postigne zaredom 6 prvih nagrada. Na poslednjem takmičenju održanom proteklog vikenda u Lazarevcu ovaj talentovani dečak beleži i 7. zlato. Među učenicima iz čitavog sveta, Andrej ima najmanje iskustva što ga ne sprečava u želji da oduševi žiri. Kada imate dete koje je muzikalno, onda su vam mnogo lakše neke stvari da se odrade i da se urade po pitanju teksta i interpretacije. Ja sam video izuzetnu žar u njegovim očima da on taj instrument voli, da to je ona prva premisa našeg viđenja, da dolazi dete koje je izuzetno zainteresovano, želi da nauči, želi da napreduje, želi da bude uspešan u tome. Učenik 2. godine izdvojenog odeljenja u Staroj Pazovi osnovne muzičke škole Teodor Doša Andrejević odličan je đak, a svoje školovanje i usavršavanje znanja na harmonici, kako kaže, nastavlja u Nemačkoj.